SMS albuma Odbrani posljednji dani jesu za nas jer su opstali punih 40 godina. Danas ovaj najbolji U-rock album ima novo izdanje, od ja ga držim u ruci, ponovo je na vinilu, u luksuznom izdanju, praćeno i ovom knjigom i to zahvaljujući nekadašnjem Jugotonu, danas Croatia Records, a nekadašnji pevač Idola, jedan od osnivača ove grupe, Srđan Šaper, ovoga jutra budi se sa nama. Prisjećamo se ovog albuma, kako je nastajao, kako izgledao život i Idola i ovog albuma i njegov 4 decenije kasnije. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Hvala, dakle, hvala. Ja sam rekla, jedan od osnivača Idola, pevač Idola. Kad sednete u taksi, šta ste, jel vas pitaju? Da, jeste vi onaj glumac? Jeste vi onaj glumac iz filma Davitelj protiv Davitelja? Ja rekao, jesu. Pa gde vas? Nema vas više uopšte. On rekao, ne daj mi uloge nikog, već 35 godina. Tako da... da, dakle, ipak ste ostavili tu najveći... Znači, glumci se bolje, više pamte od pevača i muzičara. Da, ali ipak se muzika upamtila, dakle, kada je nastajao, je li tačno da je nastajao tih 400 sati? Nije, nego u to vreme se snimalo samo u nekim rezervisanim vremenima, pa su ta vremena bila, kako da kažem, retka, tako da je to snimanje potrajalo malo duže, potrajalo, ja mislim, jedno 3 ili 4 meseca, ali nije se snimalo svaki dan, nego svaki 5. dan, tako da se... da je bilo malo duže, ali je bilo kompleksno, ajde tako da kažem. Da, i uvijek mi je enigma, dakle, evo sada kažete film, muzika, da li stvaraoci dok nešto stvaraju, da li osete da imaju hit, da li osete da imaju pravu stvar? Ova ploča nije bila ploča sa velikim hitom, ovo je ploča u kojoj, evo, ako ova pesma nije bila hit, ovo je ploča u kojoj je bilo mnogo ovako neke jednostavne, mislim, jednostavne muzike koja se prelazio iz pesme u pesmu, nije to bilo više u pitanju hit, nego tako je na konceptualna muzika, ako tako mogu da kažem. Promišljali ste, da, kroz nju. O čemu ste promišljali? Pa, promišljali smo o životu, o svemu, o nama, o mladosti, o starosti, o tome kako ćemo da živimo, u kojoj zemlji živimo, kako živimo, šta ja znam, svašta smo nešto videli, možda nešto od tih stvari. Jeste bili prediktivni, jeste videli, dakle, stalno se govori o tome da li su umetnici već tih 80-ih godina znali ono što se valja iza brda. Pa znaš šta, mi smo napravili, u stvari, Krlo i ja smo napravili 2-3 godine posle Idola, 86. jednu ploču koja se zvala Poslednja mladost u Jugoslaviji. Znači, 86. smo već videli da se neke stvari događaju, a sad, da li smo videli ovo vreme? Mislim da ne, ovo vreme, 81. druge godine, posle Titove smrti je bio vreme kad izgledao da sve neke stvari se pokreću unapred, da ima nekako mnogo nade, optimizma, entuzijazma, izgledao da će postojati neka uspešna drugačija država. Mi smo bili svi imali 23 godine, upoznali smo se jedni drugima, Beograd, Zagreb, Ljubljana, tako. Mislim, bilo je jedno vreme koje je stvorilo ceo ovaj novi talas sa Idoli i Odbrana su deo toga, koji izgledao kao jedan ozbiljan jugoslovenski umetnički projekat, koji mislim da je i do danas odživao toliko da verujem da sve kulturne veze koje danas postoje na ovom našem bivšem jugoslovenskom terenu na neki način potiču odatle. Jel to je bila konceptualna umetnost, ali opet s druge strane bio mainstream? Jel to razlika u kulturnoj sceni tada i sada? Pa da, mislim, tada je bilo, znate šta, malo medija i onda ste mogli kada postanete negde, kada svide, vi ste već bili vrlo viđeni sa 2-3 intervjua u nekom startu ili zagrebačkom ili sa 2-3 spota u Rock'n'Rolleru koji je bio na beogradskoj televiziji, već vas je znala cela Jugoslavija. U tom smislu, bilo je teško doći do toga da se predstavite, jer niste mogli kao danas da lako snimite ili nešto napravite, ali kad ste se jednom predstavili, bili ste poznati mnogo većem broju ljudi. Onda ste bili, mogli da budete i kao neka alternativa, ste zapravo bili mainstream. A mi smo opet lutali malo, ne lutali, nego smo hteli da budemo drugačiji. Imali smo Majčike ili Devojko mala, znači neke vrlo popularne pesme, onda smo poželjali da imamo nešto što je sasvim drugačije, pa smo imali Odbranu, pa kad se to završilo, onda smo rekli, sad nećemo da budemo ovako zatvoreni, ajde da budemo ponovo otvoreni, pa smo napravili jedan album Čokolada, koji je bio ovako više pop nego što je Odbrana i tako dalje. Tako da, mislim, želeli smo svaki put da budemo malo drugačiji nego prethodni. I je li vas iznenađivalo? Što je bilo i proje, na kraju više nismo znali šta ćemo, pa smo i predstavili postojimo. Da, trajali ste toliko koliko vam je bilo potrebno. Da. A je li vas iznenađivalo kao autore kada nastane neko delo i onda tu neko učita nešto što vama nije bilo na kraju pameti? To je normalna stvar, to je normalna stvar. Možda nam je bilo na kraju pameti, samo nismo bili mi sami svesni toga. Na nesvesnom nivou možda, da. Pa da, naravno. Zato što, mislim, umetnost jeste takva da asocijacije koje nastaju iz nje nisu obavezno nešto što bi onaj koji ih je stvorio trebalo da zna, ali, mislim, na neki način vi povezujete kreativnošću neke stvari i za sebe, ali i za druge. Onda oni drugi ih čitaju kako god oni misle da treba i mislim da su sva ta tumačenja u stvari tačne.
Da, evo kada govorimo o mainstreamu, o konceptualnoj umetnosti, o tom rušenju, rušenju nekih konvencionalnih principa, nedavno ste u intervju za Danas se govorili i o konstrakti, o tome da vam se u stvari dopalo to što je pomerila. Pa da, ona je interesantna. Ali to je sad, čini se incident, a reklo bi se u vreme Novog talasa je to bilo opšte mesto. Pa dobro, ali nije to samo incident. Ona je interesantna između ostalog i toga što je to isto jedna, ajde da kažem, stvar koja obuhvata ceo ovaj naš prostor na kome se govori jednim te istim jezikom. Mislim da je to bilo zanimljivo kako je ta pesma dobro prošla ne samo u Srbiji, nego i u drugim zemljama i u kojoj meri ona nekako deluje kao da na neki novi, budući način povezuje ovaj prostor koji je širi od samo od naše zemlje. Mislim, meni se to dopao zato što je ona, kako da kažem, to je i muzika, ali s druge strane ona zaista jeste i konceptualni umetnik, mislim, u smislu tog celog triptika koju je napravila. Mislim, meni je to izgledalo vrlo interesantno. Da, u jednom intervju ste rekli, želili smo da ta ploča, dakle, da se vratimo na Odbranu i poslednje dane, bude negdje između neba i zemlje, onako kako su to i naši životi, zato su mnoge pesme urunjene u neki oblik spiritualnosti, u neke naizgled obične i jednostavne. Kada slušate tog mladog Srđana Šapera, jel ga razumete? Kao i svako ko ima 20 godina, onako zanesen budućnošću koja se dešava, jer to na početku života svako vidi ispred sebe beskonačnu mogućnost i toga ponekad malo i uplaši, jer tako. A posle kad dođete u neke, ajde da kažem, starije godine, mada ova ploča je nekako više ostarila nego mi koji smo je stvarali, onda mislim da stvari gledate sa više nekog mira i, kako da kažem, i razumevanja nego što ih vidite kad imate 20 godina. Da, dakle, evo, ove fotografije u stvari, kad vidite sebe, dakle, ovako mladog, jel imate utisak da ste se promenili? Pa ja imam, ali vas kad sam pitao, vi ste mi rekli da uvek izgledam isto, tako da ja mislim da to nije baš tako, ali dobro. Od kopicla do sada. Pa jeste, da. Uvek isto. I da, kad spominjemo film, postoji jedna tajna veza između vas i Tome Zdravkovića. Da, Tomo Zdravković je tačno, ne znam odakle to znate, to je da. E sad morate da mi ispričate, ko je za taj Tomo Zdravković je bio stanovo u Kursorinoj ulici kod mog jako dobro prijatelja dok sam išao u osnovnu školu još. I tu je napravio pesmu, svoj prvi hit veliki, u stvari Sliku tvoju ljubim. I onda ja sam bio negde sedmi razred osnovne škole, onda je mene i tog mog druga angažovao, Nikolu Tičića, da preko zime zapravo imamo jedan honorarni posao, to mi je bio prvi poslodavac, Toma Zdravković, da zapravo potpisujemo njegove slike i da ih šaljemo obožavateljima koji su to tražili. Korespondencija sa obožavateljima. Tako da smo vodili njegov direct mail. Ono što bi danas bio neka grupa socijalna, mi smo to vodili za Toma Zdravkovića. Ja sam ga posle, kad sam ga vidio 80. godine, podsjetio na to, ali nije mogu dobro me se seti, ali se ja odlično sećam, to trajalo sigurno 3 meseca smo mi ne samo slali to i pakovali, nego i stavljali Tomin potpis, tako da malo... Aha, koji su to odgovori bili? Uglavnom je bilo, ja mislim, samo 2-3 reče, mislim, ono... To je u stvari preteča društvenih mreža i ovog servisiranja naloga društvenih mreža. Absolutno, tačno, tako. Da, da. E, pa dobro, dakle, kako sada sebe doživljavate kao... Ne sad, na početku sam vas pitala kako vas taksisti doživljavaju, mada je to onako najistinitiji onino. Pa jeste, da. Ali kako sebe, dakle, kao muzičara, reditelja... Mislim da čovjek mora sam sebi da stavi neku etiketu šta jeste. Ako već tako sam ostavio, mislim, bavio sam se raznim stvarima i nadam se ako mi vreme to dozvoli i, kako da kažem, mogućnosti da ću tako i da nastavim. I u tom smislu nemam potrebu da sebe ograničim nekom definicijom. Bavio sam se i muzikom i filmom i pisao sam i volim da iznam knjigu poezije. Eto, to je posle ovih pesama Idola. Nisam ništa objavio vreme sa... Dobro, i marketing. Dobro, i marketing, naravno, ono što sam čime se bavio za celog života. Da, jer i dalje imate dobar njuh za to ko bi mogao da bude dobar političar u Srbiji? To je, pa mislim da da, ali neću sad to da pričam. Htela bih da pitam da li vidite neki potencijal u nekom na javnoj sceni? Pa ja uvek verujem da su političari, ja verujem u političare. Ja nisam od onih koji misle da politikom treba se bavi ljudi koji se nikad nisu bavili politikom, zato što su to najčešće ljudi koji nisu ni preuzimali odgovornost ni za šta. Politika uvek znači preuzimanje odgovornosti, a preuzimanje odgovornosti uvek znači neki kompromis sa nečim. Ne možete nikad da budete 100% onakvi kakvi ljudi od vas očekuju. I zato mislim da politikom treba da se bave ljudi koji su upravo to odabrali sa svoje zanimanje, jer oni i žele na taj način da učestvuju u razvoju društva, mislim. A ne samo oni
kojima će neko da atest, upravo zato što se nisu bavili politikom, oni su neka nova neiskvarena lica. Ta nova neiskvarena lica najčešće i ostanu neka nova lica, a mislim da je pitanje višepartijskog sistema, za koji smo se na kraju krajeva izborili još pre 30 godina, pitanje toga da se bave politikom, oni koji to zaista i žele i koji tome naprave neki svoj, naprave životno opredeljenje. Evo, dragi političari, dobili ste besplatan savjet od marketinškog gurua. Hvala. Hvala Srđane mnogo što ste ovoga jutra bili sa nama. Dakle, evo, da, prisjetite se tih divnih vremena, u stvari i ovih 40 godina. U stvari, ova muzika i ovaj album živi svih ovih 40 godina. Nema, neadekvatna je formulacija da se prisjetimo, jer praktično ove pesme su svoje tu. Počeli smo sa Kenozoikom, simbolično, zbog ovog buđenja u 5:30. To mi je bila ideja, a moja si je imala raznorazna tumačenja. Jeste, to je bilo ovako jedna malo zatvorena pesma. Tačno, dotakli smo neke stvari, zaista jesmo hrabro u to doba. E sad, eto, možda da čujemo malo. Da, time završavamo. Hvala mnogo, Srđane, što ste ovog jutra bili sa nama. Hvala vama što ste se budili i ovog jutra uz Probudi se i uživamo uz muziku Idola.